I koliko si stavio njenih fotki na blog? One dvije prvike si dao. Ja sam mislila da tamo već slideshow. 39 komentara. Kak je slatka, kak je slatka, kak je... Mama, tata, da, mama, tata, da, da, tata, tata. Antonija. Znači sam doktor i pjevala kad sam narodila Antonija, ljubav je moja jedina. U svoj moj, u često baš pjevala. Opa, još jedno podrigivanje. Mali Grebrinčiću. Anto Đapić. Ma daj. Ja mi priča kaj sad sa tim imenom, je li već dobila ime, šta se sad treba raditi da postane the person, kako to ide? Mi je obavljeno se. Moram ići na Črnomerac. Znači još ništa se nije. Gle, osmijeh pa neki. Gdje osmijeh? Pa kaj ću ja, mislim, moram ja sve te dokumente povati, kuš. Ja sam jedina neudata. Bolnić. Šta si jedina? Jedina neudata. Aha. Ako li neko mora biti. Možda imaš kod sestre. Aha, ne, sestrica je bila. Ona, joj, znaš kak je zgodna sestrica meni. Ona, ona tokom poroda klistirala i sve. Ona, mala je, ona bombon tata. Si je dala moj broj? Či, nisam. Znaš, evo, si trudom. Baš tad nije mi bilo ni do ničeg, vjerujem. Ono, da su mi dali drogu, ono, znaš, ono, me opalila ljubav. I ja njoj ležem, kužaš, ono, kada gledam. I kada je jeli sestri, svi ste tako lijepi. Ono je skoro, ono, znaš, palo, mi se kaže, joj, to je stvarno komplimenta 3 ujutro. A ima onako velike plave, okej, plavu kosu, znaš, dugu, ali ona znaš cijela fina onako, ko danca neka. I onda meni ono, brilo. Zijevanje palo. Ja. Znači vidio sam kihanje, zijevanje i podrigivanje, šta još postoji? Pa dobro, kašet, kašet. Radilo ovo, radilo ovo, ne, nije još kašet. Antonija, gledam, utiče me kako da napući usta. Antonija, moraš ovak da ću. Antonija, namigivanje. Antonija. Antonija. Kažeš, ćeš 4 godine reformirati pamperse i baby proizvode. Jer je ono, ne znam, obleku iz turbova i mača. A za velike pare, znam. Pa naravno. Evo pravo zjevanje, to, to. Siso, čuješ? Češ kasno, još moje. Komunikativna je, znaš. Uče ona, ono, da se s njom pričaš. Zna moj glas, znaš, ono, regirano moj glas. Sad zna mamin, skuljiva mamin. Danas ovo ja nju hranim hodom. Hranim i babonja ona nešto zvajila. Znaš, evo ovako. Ovo što je nju oko za ode. To je zjevanje, to je zjevanje. Aha. Nije, nije spito, vrbajte sa fotoaparati, Da. A on bol na tom samom fotosušenju, da sam to znači za listu, reklamu snimala.
Я бы сама и сказала, это не дочка развелась. Даже когда за 4 года уже можно будет говорить еще одно. Уже без экрана. Звезда моя, звезда моя, зятика. Идем, бабулька, блядь. Она у меня закрытая лежит. И вся в моих халатах и тепло. Да, видишь. Да. И докапится.